Vreme je da zovemo inovacijski centar u Beogradu. Ja sam inovator, Đorđe Obrad Lalovac, od poznatog Lalovca, svekar. Dobar dan, Komora Srbije. Dobar dan, poštovanje, prihvat telefonu, Đorđe Stanje... Ćao! Čuješ me? Halo. Dobar dan. E, sad čujem. Sad čuješ, mnogo si gleda. Dobar dan. Dobar dan. Ovako, imam jednu ideju, ja sam inovator, inače, jedan od najpoznatijih srpskih, možda si čuo za mene, Đorđe Valić. Dobro. Ja sam za... sektor inovacija. Inovacija, sektor, zbog toga jer sam danas ujutro složio nešto što će ceo sve da zapali. Bolji sam od onog Ustaše Rimca. E, bolje se samo na vezi. Izvolite. Dobar dan, poštovanje, po telefonu, Đorđe Obrad Lalovac. Imam jedno pitanje, ja sam inovator, najpoznatiji, možda ste čuli za mene, koji živi u Holandiji, a inače je srpski državljanin. Kako se si, Đorđe? Đorđe Obrad Lalovac. Halo. Đorđe Obrad Lalovac. Obrad. Lalovac. Dobro. Lalova, dobro. Ovako, da kažem jednu stvar. Ja sam imao, ne znam, možda ste čuli prije dvije godine jednu inovaciju, a to je automobili koji mogu sami da voze. To je Microsoft uzeo od mene ovo i to sam napravio veliko. A sad imam nešto novo. Ja te izvinjam, samo oni, sredično su adekvatno službi, samo sekund, ovi momenat. Advokat? Telefon da se obratite njima, to je centrum inovacije, molim? Može, halo. Lepo da me spojiš, hvala ti. Mnogo si srdačna. Nema problema. Četiri, 1, 4, 9 je telefon, znači 4, 1, 4, 9. A ne možeš pre da me spojiš, sad moram ponovo da zovem, to mi je posao. Morate ponovo. Ne možemo da preusporimo s ovog telefona, nemamo tu mogućnost. Znaš ako mi je teško da tipkam, tek sam se usto. A i leva ruka s kojom tipkam je u džep. 4, 1, 4, 9. 4, 1, 4, 9. Ma govorim da inače tipkam levom rukom, a leva ruka mi je u džepu, pa ne znam šta da radim. Ajde, reci. 4, 1, 4, 9, 4, 3, 0. Kako se zove taj čovek? Ognjen Stanković. Ognjen? Hvala ti, lepotice. Nema na čemu, prijetno. Lepo spavaj, bok. Dobar dan. Ćao, Ognjene, gde si bre, kako je? Evo, dobro, a sa kim pričam? Pri telefonu je Đorđe Obrad Lalovac iz Holandije, inače zovem, tu sam sad nešto u Zagrebu, pa imam jedno pitanje. Kažete, Đorđe. Pa evo da ti Đorđe kaže ovako, ti si čuo za mene, ja sam jedan od najpoznatijih holandskih inovatora. Nisam, moram da priznam da nisam to. Ja sam inovirao dosta, napravio sam zadnje što sam radio, usisavač na ljudske naredbe. Dobro. Znači, ja mu kažem, sisaj prašinu, on sisa. Ja kažem, sisaj kamenje, on sisa. Pa su mi ovi prijatelji rekli kao, kaži sisaj k***a, on sisa, šalim se, nije. Da. A bilo bi dobro kao, znaš, ono, usisavač, razumiješ, on čisti, i kad nema ti doma žene ti kažeš, usisavačko, dođi bre, sisaj k***a.
Da, to ne bi trebali za kampanju da iskoristite Đorđe. Ma znam, da, ali bilo bi dobro ono kao, znate ono, reklama, kao ide reklama, želite li vi da imate usisavač koji najbolje čisti u vašem stanu, u vašoj kući, vi mu kažete sisaj prašinu, on sisa prašinu, vi kažete sisaj tepih, on sisa tepih, vi kažete sisaj grožđe, on sisa grožđe, ali kad vam kod kuće nije žena, on sisa vašu k***. Onda pusti maštine volje. E, kada kažeš, daš kao usisavač, on kaže, reci gazda, sisaj k***. Lepo dođe, ti klekneš, on dođe i sika mika. Šali se, Ognjene, slušaj da ti kažem, inovirao sam nešto novo na tržištu. Sveća koja nikad ne izgori. Dobro. Znači, to je mirisljava sveća koja stvara sama vosak. Nisam razumio, možete ponoviti, Đorđe, ovo poslanje. Znači, sveća koja sama stvara vosak. Aha, dobro. Znači, kao neki perpetu mobile, tako? Tako je, znači, ona ne može da sisa. Nije dobro, ovo, ali je čudo sveća. Zašto je dobra sveća? Sveća je dobra jer sveća nikada ne može da se ugasi. Znači, dobra je za grobove, sprovode. Znači, nikad, znači, zapališ na sve svete, ona gori do sve svete. Dobro. Đorđe, kažete vi meni samo, kako smo se mi upoznali? Kako ste došli do mene? Meni je dala broj neka devojka koju sam zvao, evo, ima pre 5 minuta u tom nekom vašem privrednoj komori, neka lako lepa, slatka, ispričao sam joj ovo za sisanje. Ona kaže, tomu mužu neće da treba jer u mojoj kući to je samo, ja sam usisavač u mojoj kući, kaže meni ona. Dobro. I onda ona meni kazala, kaže, zovi bre Đorđe Ognjena, on je čovjek za tebe, on će da ti kaže sve što ti treba da znaš. I sada bi ja kao večiti, ja sam čak jako dobar drug sa Novakom Đokovićem, njegova cela vila ima je moje sveće. I on voli moje sveće zbog toga jer mu pašu boja uz njegovo, njegova žena voli lepo cveće. Razumiješ? Dobro, da, razumijem. E, i on je uložio 200.000 evra u tvornicu sveći. Mi za sad te sveće najviše uvažemo, uvozimo, uvažemo, idemo van s njima. Znači, mi ih važemo, imamo posebne vage. Đorđe, ajmo sad ovako. Reci, Ognjenče. Ko je, šta je, kako se znamo, šta je, kako, šta ja mogu da pomognem, jer moram, imam sastanak koji mi bukvalno je već počeo, kad sam tamo. Ajmo sada produktivno. Odakle se znamo, ko je, šta je, jer ja ovo mi malo priča, ne pije vodu, a ne mogu da prepoznam glas, odakle se znamo i kako. Pa, ajde reci mi, molim te. Pa ko, zašto ne piješ, ozbiljno, zašto ne piješ vodu? Pa voda je zdrava. Đorđe, ajmo još jednom. Da šalo na stranu, ne mogu da prepoznam uopšte sa kim pričam, kako se znamo, šta znamo i šta mogu ja da uradim. Ja, kako skud se znamo, pa ja sam od Svetlane muž. Svetlane, ko je? Pa od Ivanine sestre. Ona je prva, šta ti nije pričala za usisavač, da je poklonila usisavač mužu, pa se on rastavio jer više mu nije bila potrebna kad je usisavač sisao. Opet nema niti priča. Znači, Đorđe, ja stvarno ne mogu da povežem s tim pričom. Dobro, gledaj, ti se probaj da se setiš, malo si me razočarao, Ognjene, nisam očekivao da ću da trošim roaming, da te zovem, a ti da se praviš lud. Zvaću te ponovo sutra, malo razmisli, a do onda idem da radim novu inovaciju, čep od boce koji nikad ne ide van iz boce, tako da imaš jedno vino za ceo život. Dogovoreno. Čujemo se, Ognjene. Dobar, Đorđe, čao. Ćao, bok.